Da! Gledaj koliko sam se radovao evra za 1000 evra baj. Gledajte ovo uzbuđenje za 1000 evra baj. Gledajte ovo uzbuđenje. Jaj, brate. Gledajte i koja je nervoza pred 1000 evra baj. Brate, kako su ovo bili neki bolji dani. Radila me kocka. Sada! Sada me radi samo kad dobijem 100.000 evra. Jaj, brate. Pukovnik ili pokojnik, to jest. Prvo sitno, misliš, ne. Izbušilo nas je na svim slotovima. Sada mora da da. Nagle Igor. Idu u krug uraz. Ja, plaši se. A nikad nisam ovako samo bacio na prazno, brat. Ljudi, kunem se, ja me... Bacio si 4 na prazno juče. Nije. To je tek bilo prazno, pazi. Prdi mi se. Liga Ball NPC. Te, ja bi tad kupio Ajmo. Za tvoju publiku. Ajmo rukat samo. Evo, gledaj ko je tenz... Ele, Evo opet gledaj. ljudi, gledajte ovo, molim vas. Vi 1000 evra baj. Čuti bre sad. Jao. Ajde. Ajde, mora da se koncentriš. Sve ću da... Na von klikni. Čuti. Vidi Igoru kosa ista ko sad te, bro. Da. Imao je tad za 10 pranja. Može? Okej, Banana. lubenici. Tako Banana. je? Nema ništa. Ne trigger. Treba za 500 evra, bro. Nikakav tumble, ništa. Ja skačem, urlam, vrištim. Čekaj da damo... Brate, da može da da bilo šta je. Čoda 19 sta nemamo da radimo. Čoda ćeš jednu kleokatru za tebe, jer si brat najveći. Ne trigger. Retrigger, dobro je. Sve ovo normalno. Kako nije spojeno? Gledaj po jedno. Ja, da je dalo dupe. Koji sam bio amater, bože. A baš se vidi da sam onako početnik, zeleni kockar, baš zeleni. Baš sam bio cava i super. Ima! Jedno. Gledaj dupe jedno. Jo, i posle zeleno. Jo. Sad bih kunuo sve na svetu. Lepo. Ja, ajde. Ha! Dupe, ne. Može? Lepo. Puška Igora. Retrigger! Hajmo. Jebem ti život. To je ovo sve po dva maja. Okej, ne. Imamo jedno. Ajde. Oj, Roze! Ja ga vidim. Ajde! Evo! Ajde! Bananu je! Ajde, nemoj da gledamo. Tebra skače, vrišti za 500 evra kao sada za 50.000. Da mi plati sad ovoliko, pljuno bi boleta u oko. Ja, da. Pičko je. Kaži auto za edit, auto. Joj, kako nije bilo. Jabuki se bacio glupano. Okej. Zeleni da pukne. Jao, da je puklo zeleno. Jao. Zadnja ruka. Jo, gledam, ovo je malo, nešto. Brate, jesmo. Dobre. Stres evra, ono, da umrem, a ovo na kraju. Ovo je dobar vin. 400. Hajmo, još. Vuk da nije! Vuk! Ajde, Tri puta. Daj, bar Dva vuka, sad dva vuka i dobri smo. Imamo jednu ruku da pa. Ovo kad nismo znali da ne možeš da Vuka. Dobri! Dva put. Ne. Dobro, ovo je dobar vin. Ovo je vratilo. 1300. Dobro, okej. Isto ko bonanza. Dobro. Obuzor. Jao! Ovo da vam obećam, za 300 evra profita, ovo nećete vidjeti sada na live. Brate, moram mnogo više da plati da bi se od tebra lajali, brate, ono, znaš, nema.